tamo. Onda se postoji pitanje zašto su CIA, NASA i Vatikan, tri najmoćnije institucije na svetu, opsednute Antarktikom. Kontinentom na koji ne možeš tek tako da kročiš. Čak i milijarderi moraju da kaže da nekog pitaju ili da traže dozvolu. Čak i države moraju da se pravdaju. A ipak CIA, NASA i Vatikan to nisu morali. Svi su imali svoje tajne posete. Antarktik nije samo led i sneg. To je 8,8 miliona kvadratnih kilometara misterije. On je veći od Evrope. Prekriven je slojem leda debljine do 2,5 kilometra sa strogo zabranjenim zonama u kojima ljudske noge ne smiju da kroče. Međutim, davne 1821. godine otkrili ga je ko drugo nego rusko-baltička ekspedicija. Fabian von Belgischhausen, ako sam dobro rekao, i Mihail Lazarev. Ali ono što se krije ispod leda ostalo je skriveno do danas. Tamo su zabeležene gravitacione elektromagnetne anomalije. Oblici koji liče na piramide, fosili i nalazi koji se ne uklapaju u poznatu istoriju. Dokumenti CIA otkrivaju misije iz 60. i 70. godina. Kažu ovako: ogromne podzemne šupljine, misteriozne toplotne mrlje, duboko ispod površine, tragovi